Dobrodošli, braću i sestre. Hoće li se neko javit? Idemo u jedan jako, jako kratki live. Jer ja sam maksimalno zauzet, pa nemam sad vremena za dugačak live. Samo toliko da vas upozorim. Hvala na prekidima. Samo toliko da vas upozorim, braću i sestre, da je modus operandi geoinženjeringa sada blitzkrieg iznenađenje. Danas je 15. Jeli? U mnogim zemljama trebao je već biti lockdown, kao što su nagovestili. Ne? I to lockdown je li stvoren pomoću vremenskih oružja i kaktus, ništa od tog lockdowna. I pošto je danas je li nedelja, posljednji dan, sutra ponedeljak, evo, je li, ja mogu tvrditi za Slovenistan, za korporaciju Slovenija, ne? To je bio veliki plan, ne? Lockdowna, zato su i slali, obaveštavali ljude, nek se do 15. vrate, znači do dana sa godišnjeg odmora, ne? I sad ko ih je slušao, ko nije, nećemo o tome, ne? I pošto nisu mogli do sada stvoriti, ne? U Ljubljani je preko 30 stupnjeva Celzijusa, ne? Evo sad, jeli, rade to, evo što ću vam pokazat. Evo ovako, pogledajte. Hoće li mi izoštrit sliku ili neće? O, Bože moj, dobro, makar nije izoštrena slika, točno se vidi, ne? Napad na znači nakupljanje, udaranje u atmosferu, sve su mašine ovde maksimalno aktivne, ne? Na brdskom lancu, ne? I evo, sad je izoštrio sliku, dobro. Jednostavno ovo guraju prema dole, ne? Tu se vidi, ne? Kad pogledate centralni dio Slovenije, onda se vidi, ne? Tako da postoji velika, velika verovatnoća, odnosno bi postojala da dođe do grada. Ja sam to naslučivao, danas sam trebao biti negde drugde. Ne, ovde spremio sam se i nije mi žao. Evo njima kaktus i sirće. Evo pogledajte koliko to intenzivno rade u Francuskoj, vidite, i u Južnoj Nemačkoj, u Bavarskoj. Ne? Tako da očekujte da će do kasno na večer imat aktivno sve, svugde, gde god će moć bilo kakvo šteto, naglo zahlađenje napraviti, grad, evo. Tako, evo, zato sam napravio ovaj live da vas upozorim na to, da ne bi neko bio iznenađen, a tu se točno vidi, ne, moje delovanje, odnosno naše delovanje, ne, Nemaju ulazak, evo ovaj puta je koncentracija na ovome delu, a tu nemaju šanse da dođu blizu. Evo, braću i sestre, toliko na kratko, a ne, još ću vam pokazati satelitsku animaciju Evrope, ne? Jer tu je isto nešto bitno, ne, što je potrebno spomenuti, pogledajte, imaju totalni rastur. I pogledajte koja je to aktivnost, ne? Vidite koliko ima gromova, ne? A isto vremeno, pogledajte ovo, ne? Ovo isto nije prirodno, ne? Ovo guraju dole, ali su se zajebali jer je Irska zaštićena, Škotska zaštićena, ne? Tako da u planu je ovo pogura dole, naglo zahlađenje i onda napraviti rolling, ide kolo naokolo. Jeli? I stvorit šta? Zimu, braćo i sestre. To im je u planu, da stvore zimu. E pa nek to ostanu njihovi mokri snovi i neobistinjeni planovi. Ne? I sve zavisi od svakoga od nas. Evo, toliko sam htio.
ja vas volim, ne? I budite oprezni i budite maksimalno sada angažovani. Evo, sa Bogom, braću i sestre. Sa Bogom.